Tad ćeš ti meni govorit. Ti ćeš meni da kažeš. Tad ćeš ti meni govorit. I što školovao se. Ja u životu knjige nisam pročitao. I opet sam pametan. Znači ja sam prirodno pametan. Tad ćeš ti meni govorit. Tad ćeš ti meni govorit. Ja knjige u životu nisam pročitao. Knjige nisam pročitao u životu. I pametan sam. Opet sam pametan. Sve sam sam naučio. Gledao, učio. I opet sam pametan. Vidi me. Knjige u životu nisam pročitao, a pametan. A ti probaj tako. Lako ti knjige čitat. Uzme, čita knjigu. Vidi u knjizi šta treba, šta ne treba. Ja bez knjige sve sam učio, zanat izučio, krao zanat. Odeš kradeš zanat, očima kradeš zanat. Sve sam naučiš. Knjige nisam pročito, niđe ja odavde se nisam mrdo, niđe nisam išao, opet sve znam. I neću se micat, nikome odavde neće pomjerit. Niđe ja ne idem. Šta će mi svijet? Šta će mi svjetske, bilo svjetske? Šta će mi? Sve ja znam. Ja najbolje znam. Odavde se ne mičem. Ja sve najbolje znam. Išli hodali po svijetu, hodali. Sve vidjeli, sve znaju, najbolje znaju. Znaju kako je tamo, znaju kako je vamo, znaju kako je ovdje, znaju kako je ondje. Sve znaju. Ja nikud u životu nisam mrdno odavde. Nikud nisam išao. I opet sve znam. Sve znam. Knjige u životu nisam pročitao. Sve znam. Nikud se mrdo nisam odavde i sve znam. Lako je vama hodat, gledat, radnje, ovo, ono, utakmice. Hodaju ljudi, hodaju, gledaju, vide kako narod drugdje živi, narod živi. Ne, ja se mico nisam. Ja ne idem odavde. Ne mrdam. Nema naprijed, nema nazad. Nema lijevo, nema desno. Samo ovdje. Ti ćeš meni govorit. Išao po svijetu, učio škole. Oni te nečemu naučili. Ko je mene ničemu naučio? Kojem sve sam sam naučio. Niđe se nisam mrdo odavde. Ne idem odavde. Niđe ja odavde ne idem. Da će mi škole. Da mi ispiraju mozak. Gledam. Neće meni oni tamo ući kako je meni. Znam ja najbolje kako je meni.